Danas ćemo igrati FIFA 14. Tu nema niko sa mnom. Igrat ćemo meč između Real Madrida i Barcelone koji me je izvezao Nenad Bujović. Pa hajde da krenemo. Mi ćemo biti Real Madrid, kao što vi svi znate. Prošle epizodi zvuk, kad sam igrao Svi Brothers, zvuk se uopšte nije čuo. Mislim nije da se nije čuo, nego što mi Ronaldo igra, što ću vam ovdje reći. Ronaldo igra desno. Još sam namješta. Još sam... Čekaj, tri, tako. Znači, mislim da mi je nešto kao bolja slika u FIFA nego u prošlom meču. Ajde, prođi. Centar šut, jao! Malo je falo da Benzema postigne prvi gol na meču. Skut, ćeš na Rusiju. Mislim da je znatno bolji zvuk. Sada možda bude još bolji. Mislim da se sada najbolje čuje. Što ne mogu bolje da namestim. Sergio Ramos. Benzema ima priliku. Benzema. Kako je promašio, ima Ronaldo priliku. Ronaldo šutao za ključa, nije uspjelo ništa. Gledajte, prva prilika u 11. minutu za Real Madrid. Prilika. Benzema, Ronaldo promašuje. Ništa posebno. Dole. Odigraj gore. Ne. Nije fair, ne valja. Bravo Modriću. Dole za Ronaldo. Jao, sada sam teo da šutnem, ali sam šutno slabo. Ne može. Kako je ovo faul? Ljudi, napišite, sada zaustavite video i napišite u komentariju, zaustavite, nemojte ga više gledati, sačekajte, stanite. Da li je ovo bilo za crveni faul? Za crveni karton i za faul? Ne, ja kažem ne, a vi pišite. Ko mi dao mi još crveni? Pa uopšte nije ni bio faul, i on mi dao crveni. Sam ga sad posle leđa, pa ajde. Nije bilo kontaktama. Ništa, ne može protiv Barcelona imati crveni karton da izi. Ne možete napraviti sad, ne mogu preći polovinu sada. Ne mogu preći polovinu, ako skladim. To sad će ovo Messi da mi da gol. Casillas, ispucavaj. Samo da ispucamo, prešli smo njihovu polovinu. Pomoću Casillas. Kako ovaj brz život. Vidi, nešto mi se desilo. Kako je brz. Sergio Ramos. Ajde. Ne, klizaći. To. Nema veze što je penal, ljudi. Ne da Bog im da crveni, opet neće. Dobro je žuti. Ljudi, ne znam na što se baca, tako da ću primiti gol. Gubit ćemo 1-0, znam. Sve ću da držim ovako. To, odbranili smo penal. Imamo kontru preko Benzeme. Imamo kontru, Isko. Ne, Ronaldo stižeš, pa trči. Držao sam ljudi sprint, ali Ronaldo nije, da li sam držao sprint, R2 jesam.
Eho, moj Ronaldo, reaguješ li ti na moj joystick? Ne. Sergio Ramos, klizeći. Tu. Idemo, gore. Dole, pa daj, bri. Idemo. Promašali smo. Šteta. Mogu sam još da pričam. Ako želite još FIFA-inih ovih ovako utakmica, mislim da je zanimljivo vama. Idemo. Isco ima priliku za gol. 1-0! Prvi put u životu igram protiv Barcelone i Real Madrida i prvi gol u mojoj karijeri života. Moj deceniji života da sam dao gol protiv Barcelone. Gol. Da li možemo da još jednog gola sa crvenim kartonom ljudi sa Iskom da damo gol? Dobro, ovog Iska. Ne, pa daj, bre, Isko, odigramo tačan pas. Samo ajmo, Benzema. Možeš pretrčati, brate, ovo Klinja. Možeš. Samo pretrčiš Klinja, ovo Messi. Šta će mi Messi? Evo Messi. O, koji prijem. Ste vidjeli ovaj prijem? Op, ne stiže. Messi. Prank. Ajde, 22 minute. Pepe i nakon duplo više vremena jedan gol Barcelone. Real Madrid. Vidite ovo. Cristiano Ronaldo promašao. Čekajte. Pet šuteva, znači evo sada će Isco da im oduzme loptu već na početku druge tekme, što meni divio kad pričam. A daj, Ramos, kome igraš? Ljudi, sačekajte samo da malo pijem. Da se naždere malo. Čujete. I da li možemo da radimo neku izmenu ovdje? Zamislite nema vrlo, ništa. Alonso će ti izađe, ući će, koji je ovaj ljudi, treba se. Hajde bacimo kakao. Alonso, izvinjavam, sad moram stati. Ajmo striker, ući će Morata. Koga imamo, možemo da izbacimo. Umjesto njega, nećemo. Znači, Alonso izlazi. Sve jedno. Je li bolja slika nego prošli put? Kao da mi je nešto više... Kako prošli put bilo, vidite kako mi je svetlije, nije svetlije nego, ne, kakao, sad će kakao mi. Xabi Alonso, a da, tačno, izbacio sam Iska. Znači, Morata je igrač koji igra trenutno u Juventusu. Ajmo še, brate, uđeš na Sergio Ramos od koliki je. Ne. Odigraj, tako. Znaš kako, kad sam mišljio Messi odigraš, nego izbiješ tako ko Modrić. To. Izlazite, moji goloverni prijatelji. Inače, vreme je kratko, pa mogu da namjestim tako na 4 minuta mi je jedno polovreme, znači, zato što
za mnogo da mi se primi video. Znači, onaj prošli nije trebalo mnogo. Offside nije trebalo mnogo. Ma da, mogu i ovaj oko da namestim na 5, 6, 8 minuta namestim, jedno polovreme i 16 minuta jedna utakmica. Sasvim dovoljno. Što traže offside video? Idemo, ide. Kaka. Ajde Ronaldo. Ali nemoguće je. Kad nisam nešto sjebalo se nešto. Ne. A pritisnuo sam da izbije Marcelo, ali nije stigao prije Messi na loptu. Kakav glup gol. Nema se, idemo. Pa ti ovaj Ronaldo? Ovo debil, znaš ti da igraš? Left winger. Šta? A me zezam šta ulaziš u sredinu. Ako Morata igra sredinu, ti ne možeš igrati nikako. Jebe, sad se mrdno. Kom? Odbili se plate još 1 euro za Bogu. Ne, joj sad ću primim gol ako se klavim. Zato što ovaj okretni igrač. Joj, promašću. Ljudi promaši, zašto je Neymar okretan, ljudi, boš. Šta sad potreći? Izlazi. Ali dakle Sanchez izlazi Busquets, valjda, ne znam. Pedro i Sanchez. Dobro, i Fabregas i Sergio Busquets. Ajmo, gledajte vi ovaj prijeme, gledajte vi te prijeme. Dobro. Ajde, Benzema trebaš i došao da si prošao. Kuda ovaj Ronaldo ulazi u sredinu? Jel vama ulazi u FIFA? U sredinu. Dobro, uključio sam formaciju što sam 4-3-3 ataka, ali neko onda što ulazi u sredinu. Gledajte se ovaj meč odužiti zato što ćemo igrati produžetke. Mislim. Bolje mi je da uključim sad pošto igram protiv Barcelone. Prošli put smo ja i on išli na zlatni gol. Mislim da smo išli na zlatni gol. Ko da gol pobjedio nema. Znači nema ni sekunde dalje da igraš. Ko da gol pobjedio. Tako da ću ja, ako budu produžeci, igrati na klasik. Zato što tu ako dam gol mogu da, ako dam gol 105, mi igram do 120, tako što ne volim go. Znači prilike, ako ne primim, da, ko će primiti, ovo je kako ovaj zate izbacuje, ajmo. Ne. To hvataj, to, sine, usro sam se. Pa kome odigravaš? Ne igra Piqué s tobom. Ispekoj ti. Odi, ko? Aj Morata, brate. Ili kako je bio on, brate. Morata igra u Juve ko Ronaldo radio. Daj bre, prebaci ga. Ako se ne, to, idemo na centar šut. Skino mi je, fuck. I ljudi igrat će se produžeci, idemo odmah na klasik. Idemo odmah na klasik jer se nabavno šut. Evo vidite, mi smo išli na ovo i idem na kraj meča i kao se pozdrave. Ili ćemo odmah penale u klasik, pošto ja ne znam šta se baca, tako da... Ne može. Joj, gledajte vi ovo. Eto, vidite vi ovo. Benzema ima dizač. Ne, može. Što ima da se trebi. LCM, nema veze. Ući će Di Maria. Ući će Varane umjesto Benzema. Ja tako
Što sam menjao dvojicu u prvom? Idemo. Što ću ovaj sad u sredini? Oj, nešto trener, tako sam ti rekao da trenera će od mene trener. Nisam ti ja si dan ovdje, brate, da ti ideš samo. Ne znam ja kako ti radiš oko budana. Ja ako sam ti rekao tu da budeš, jebote život. Ja rekao, ako sam ti ja rekao tu će jebote buđivati. Čak sam rekao left winger, jebote. Ali tu ima prke, znaš, nemoj da ima prke, znaš. Znaš ti dobro šta ja ću kažem tebi. Tako igraš mi left wingera, još da li igraš tamo neke pizdopalje. Oprosti. Sad svira kao nešto, dobro. Nisam pitala loptu. Ne sme. Dobro, idemo. Kakva sreća. Uklizaj Benzema. A sad si našao da mi daš žuti. Konj jedan. Koji ovaj što ne zna prije loptu? Ne, Morata, šta radiš? Bravo, Morata, konj jedan. Znao sam će bude. Malo preko se čuo nešto bio i telefon. Dajmo, da on s ovom gura, dodako majmo neki, Ronaldo, gore otkriven, ako nam je on, samo ako nije promijenio, nije, Ljudi, vidite šta je promašio. Šta se promašio? To. Idemo na drugu, gledajte, ne mogu izmeni. Na drugu, kako se zove, drugo prožetak. Idemo, lakše na ovo nekako. Opet, nemoguće, brate, ljudi sam čest. Ljudima, sam čest, brate, sam čest. Dobro, jedno. Ovako ga gledate u Arsenalu, šut mu je 100 bi mu dao, znači. Arbeloa, ako ti da gol, svaka čast. Arbeloa, ljudi, Arbeloa, glupi, nije glup, on je pametan, ali 111 minut, nećemo biti penala, Arbeloa. Ne mogu da verujem, ljudi, ne mogu da verujem da mu je dao gol Arbeloa, gledajte, Arbeloa. Tako, idemo. Gledajte vidite. Sad se najbolje čuje. Da se dobro čuje. Mislim da sam poboljšao zvuk zato što sam... Idemo Ronaldo, jedan da da... Ovako gore, pa lijevo, pa gore. Pa desno, pa gore, pa dole, pa ovako, malo sjever, pa ovako i šut. Kako je to skinuo, nemoguće, ne skinuo. Moramo da požurimo, idemo na moju najbolju taktiku, a tu je, odemo tamo i samo puf, samo ono dalje, puf, i samo on, puf, i opet pravi. Na konto. Idemo opet. Tu je Ronaldo. Koji centar šut? Još samo 2 minute. Ne. Svirao je penal za ovu. Nemoj me zezati. Joj, ljudi, sad ćemo da drugi žuti kad se brani. Daj. Dobro. Sada ćemo ljudi za ovo nešto samo da uradimo. Brzo se vraćamo.
brani nam igrač. Krenuo sam. Spremni smo. Evo, Cristiano Ronaldo. Promašaj. Odbranio je. Ja ne mogu odbraniti. Koliko ne može vrati. Ljudi, molim vas, recite mi na šta se brani na joysticku. Ja kada bi znao, ja bi sve ovo odbranio, samo mi pomognite, molim vas. 1-1. Sada nema šuta. Ne znam, sve sam pripisao što ima na joysticku. Dva ljudi, ali sada je zeznuto, ne šutiram da gol. Na kontra, stvarno na kontra. Šta ću moći sad šuta, neko moći da sam stavio vodu. To! Ja sam se bio uplaćio tako. Ajde šutaj, daćeš ga, šta god da radiš. Na konta, ljudi, na konta. Ja i dalje ne konta, Marija. Evo jedna gola lepo, mladog Argentinca. Znači, ne znam, stvarno, ja ne znam, ljudi. Ne treba pobediti, će ovdje šutim. Ne može, i Ronaldo mi brani. Ne može, pobediti. To je bilo to za ovu penalti epizodu. Lajkujte, šerujte, subscribeujte. I naravno, nemojte zaboraviti da mi kažete na šta se baca u svemu, u ničemu nego na joystick.